Mama je napisala moju knjigu koja je moja prva knjiga. Ja prodajem moju knjigu sada, pa sam došla u maminu promociju knjige. Ovako nam je Lucija objasnila o kome je njena majka pisala knjigu. Književni prvenac Milene Petković, užičke novinarke, nastao je u specifičnim uslovima, kada je borba za najvažnije biće u njenom životu bila jedini cilj. Napisana je u selu Zaist u Holandiji, koja se nalazi 5 km od Utrehta. Napisala sam je dok sam lečila svoju ćerku, tamo smo provele 2 godine skoro. Lucija je dobila dijagnozu na rođenju mukopolisaharidoza tip 1, odnosno Hurler sindrom. Postojao je jedan način izlečenja, to je odlazak u Holandiju. Pisala sam da bih preživala. Iako je bila veoma mala, Lucija je sve vreme bila svesna da je njena majka pisala knjigu koja je njoj posvećena. I mislim da je to dobro da naglasim, da kada se neka majka nađe u situaciji u kojoj sam ja bila, priča sa detetom, bez obzira da li je dete beba, Lucija je bila beba, imala je manje od 2 godine. Ja sam joj sve vreme pričala, ti si bolesna, mi sada vadimo krv, mi sada idemo da se lečimo, mi sada idemo na transplantaciju matičnim ćelijama. Mislim da je jako važno da se priča detetu, vi kada pričate sa biljkom, biljka lepše raste. Pa bilo je mnogo teško, ali bukvalno jesam pisala da bih preživala. To je bio moj način da preživim i da sav taj stres i sve to što je teško negde pobedim i da svaki dan izguram dalje. Ovakve knjige neophodne su da nas trgnu i pokažu ljudske borbe i njihove pobede, kaže recenzent Nataša Trnavac-Ćaldović. Za nju su Milena i njena ćerka pobednice, jer, kako kaže, neke priče vrede da budu ispričane. Zaista u ovo vreme praznika, kad se trudimo da budemo što bolji ljudi, dobro je došla ovakva knjiga da nam skrene pažnju na problem dece sa retkim bolestima, jer nama smrtnicima ne ide baš u glavu kako je moguće da u društvu koje se naziva humanim, da zdravlje bude roba i to veoma, veoma skupa. Veoma skupa roba. Za svakoga ko pročita Milininu knjigu, njena poruka je jednostavna, sadržana u 3 reči. Ljubav, vera, nada. 3 bastiona za ono što bi trebalo da bude nekakav uspeh u životu. Knjiga Iskrice sreće, koja je nakon 5 godina stigla pred čitalačku publiku, izašla je u izdanju izdavačke kuće Epoha.